ovih desetak dana koliko je trajao sajam je ispunio ta naša očekivanja, a verujem i očekivanja naših sugrađana. Moramo da budemo zadovoljni i jesmo zadovoljni zbog ispoštovane tradicije. Manji je broj izdavača bio nego što je uobičajeno na onom redovnom, da kažem, sajmu, ali u svakom slučaju bitno je da su i oni smogli snage da dođu, jer jednostavno ni oni nisu imali dovoljno vremena da se organizuju. Jedino što nam fali, ove godine, nažalost, nismo mogli da se družimo sa decom, nismo imali one dečije dane.